I nekako je već više postalo malo kao onako izlizano kada kažete film Toma, plakaćete. I nisu tu suze tema. Tu je tema emocija. Ona je, sigurna sam, rasplakala sve one koji su gledali. Ulogu Ljiljane u filmu Toma je odigrala i ona, kažu svi, stvarno za Oscara. Šteta što se neće naći u nekom užem izboru. I Srbije je. Ali kritičari tvrde da samo njene oči imaju tu neku neverovatnu moć da dočaraju emocije od kojih stvarno može da vam pukne srce. I upravo njena Ljiljana je dokaz da ne postoje uopšte ni male ni velike uloge, da postoje samo one koje su majstorski napisane i majstorski odigrane. Paulina Manov je moja gošća. Paulina, kako si? Dobro jutro. Ja kažem, kakva najava. Pa da, ali te najave služe da ti ja kažem onako iza leđa sve što misle. A što možda nekad nemaš priliku. Kao možda, sve nas je, postalo je sramota hvaliti ljude. Jel imaš taj utisak? I onda se desi, recimo, Toma, gde ljudi imaju potrebu svima vama da kažu iz srca da ste genijalni, da ste maestralni. I kad je nešto stvarno dobro, tu više nema te vrste sramote. Jel imaš taj utisak? Da smo te barijere sklonili? Da, da. Pa možda zato što smo u nekom prethodnom vremenu ili u ovom vremenu se podelili na one koji sami sebe hvale i na one koje je sramota kad ih hvale. Mislim, onako malo, nismo naučili baš da primamo komplimenti. Iako ja mojim mlađim koleginima stalno govorim, ali moraš da kažeš hvala, da se ispriši, kao ja njima nešto pričam. Onda kad meni neko udeli takav kompliment kao ti sada, onda ja kao, malo mi je, pa malo mi je, mislim, drago mi je i srećna sam, ali onako malo zadrhtim, nisam baš ni navikla na to, niti treba da se glumci navikavaju previše na to. A ja mislim da baš treba. Znači, ja stvarno, zato što postoje te neke situacije kada i sam znaš da si dobar, a nekako ti treba uvek malo priznanje, neko samo da te gurne, da ti kaže, e, baš si bila dobra, bez obzira na to što ti onako duboko u sebi to i osjećaš. Nego mene interesuje, ja bih se vratila s ovom na priču od pre, recimo, 2 godine, znamo te svi, jako si upečatljiva godinama unazad, ali isto tako znamo i da te nema, nije te bilo. I nekako kad te nema, kao tu je negde, ali... I zaboravimo. Zaboravimo, da. I sećam se kad je Bijela rekao, kad se pravio casting, da će ulogu Ljiljane, da ćeš igrati ti, sećam se da to je neko manje onako društvo, ja to prisluškivala sam onako iz prikrajka, svi su rekli, e pa šta je s njom? Gde je ona? Gde si ti bila? Što si čekala toliko? Pa zato što je ovo, da tako kažem, čekački poziv. Jel da? Ne, možeš ti sam da odeš i da kažeš, dobar dan, trebalo bi sad da mi date ulogu. Znate, vi šta sve ja mogu da igram? Ovo je samo jedan, da kažem, deo onoga što ja mogu da igram. Ali nije moje da ja idem da nekome to govorim. Ne mogu ja sebe da hvalim. To je apropo onih koji sebe hvale, jel da? Pa ja ne mogu. Ja mislim da glumci generalno nekako nisu ta vrsta. Šta da te se niko nije setio? Pa ne znam šta. Mislim, eto, ja nekako sam mislila da će se to desiti i nekako sam čekala taj trenutak da i ja budem spremna za njega. Iako sam ja već neko vreme spremna za to, ali nekako mora da se to sve poklopi. Da dobiješ baš takvu ulogu koja će da te bukvalno lansira kao sad ova uloga koju sam ja nekako spremno dočekala i nekako je dala, tako iz sebe provukla pa dala sam. A kako se to desilo? Ko se setio? Bijela se setio, da. Mi se poznamo već 20 godina, ja kažem, pa kako, ja sam mislila ti ćeš ti mene zvati ranije. On kaže, pa treba da se nameste neke stvari. I hvala mu na tome zato što... A šta ti je rekao kad te pozvao? Pa zvali su me ljudi koji su organizovali casting. Iz produkcije, jel? Da. To je bila posebna agencija koja organizuje casting. Da, da. Ništa, pozvali su me na casting i dali su mi ovaj... Pošalju ti deo scenarija da pročitaš? Da, deo scenarija, čak su mi, ja mislim, dali u jednom trenutku, ne mogu se setim kada, ali dali su mi i ceo scenarij i celu seriju, sve sam ja to iščitala. I baš te noći sam, to sam i pričala kao anegdotu, čitala sam to do 4 ujutru, kao kako sad da spavam posle svega ovog, upalim i vidim RTS Trezor i kao Tomin taj koncert. Zamisli? Da. Potpuno neverovatno. I onda stvari odgledam to što ćemo mi u stvari igrati
i sve te pesme. Onda kažu, aj, ovo je Tomina pesma, aj, ovo je, znam sve ove pesme, nisam znala da su Tomine. Da, i ono što je isto meni neverovatno, s obzirom da je ovo proces koji je proces samog stvaranja filma stvarno trajao 5 godina, ako ne možda čak i malo duže, i taj scenario inicijalni po toj noveli Nikole Pejakovića je bio takav da je ta uloga, odnosno taj lik Ljiljane, je bio najmoćniji u celom scenariju. Moćniji i od Tome. Tako je Nikola to video. I onda se isto tako sećam da je Bjela tada govorio, pa ne može Ljiljana da bude glavna uloga. Glavna uloga je Toma. I Ljiljana je neko za koga se je vezao svako ko je pročitao scenario. Da. I neverovatno je koliko je taj lik, stvarno je fantastično napisan, fantastično je razrađen. I koja je prva emocija koju si ti osetila, kakva je Ljiljana treba da bude kad si pročitala scenario? Koji si život želela da joj daš? Kakva je to žena? To je žena, ona nije baš bila tako osmišljena. Pa jeste, to je uloga možda koja je najviše modifikacija, lik koji je najviše modifikacija pretrpeo tokom samog rada. Jeste, hvala im na tome. Zato što sam ja sam im predložila da ona bude dama, da bude jednaka sa njenim mužem, doktorom, i da ne bude neko ko je po statusu, ona je bila osmišljena da je po statusu nižeg, da je došlo od neku, da je to njen kompleks, da zbog toga nju ne prihvata porodica, da je to njen problem. Ja sam mislila da njen problem nije to, već da je njen problem duboko emotivni koji ima veze sa njenim mužem, a to je taj da prosto njoj ono što, oni se vole i ljubav je između njih dvoje, ali njoj prosto to nije dovoljno. A toga ima dosta u našoj okolini. Ja bar znam mnogo, mnogo žena koje imaju veći kapacitet i veće potrebe od onog što dobijaju. I nekako odmah sam je videla. Ne znam kako to da objasnim, ali to je kao kad čitaš nešto prvi put, imaš te fleševe, imaš neke slike, imaš neka osjećanja, imaš nešto, odmah vidiš kako to treba da izgleda. E sad, mnogi stvaraoci, autori ne dozvoljavaju da se njihovo delo menja, već imaju ono kako oni to vide. A ovde, hvala Bogu, bila tako fleksibilnost od strane Bijele i Zorane Lisinca i Maja Todorović, da su mogli da čuju to i da to prilagode onome kako sam ja osetila. U pitanju su samo detalji. Kako je nijansiranje, jeste. Ali ti detalji su važni i oni su zapravo na kraju doneli verodostojnog tog lika. Ajde da pustimo ovu scenu. Pa mislim, ovo najbolje govori. Da. Živeli. Ko to zna? Da, pa znaš kako nama produkcija daje sve... Pomalo, pomalo. Sve na kašičicu, da, da, dok se ne nađe na Facebooku, znaš. Da, da, nažalost, da, da. Ali ovo isto trebalo da bude druga pesma. Trebalo je da bude Kafana je moja sudbina. I onda je bukvalno pred samo snimanje, ja sam onda zamišljala tu pesmu, kako bi nju, to bi izgledalo potpuno drugačije da je bila ta pesma. Međutim, pred samo snimanje je promenjena i zapravo je mnogo bolji izbor jer je dramski, on ima mnogo više veze sa tim odnosom između njih dvoje. Jeste, pa to je, meni je recimo... najneverovatnija emocija koju mi je proizvelo gledanje nekog filma je upravo ova cela scena kada je pogleda čovek do kraja. Da, da. Od ono smeha, shvatanja odnosa doktora i Ljiljane do onog drugog što se kasnije razvija u toj sceni. Ja nisam očekivala, to je zapravo razotkrivanje doktora tu, kao njegov, kroz Ljiljanu se vidi taj njegov drugi deo ličnosti koji se do tada ne vidi. I nisam očekivala, ljudi su se smejali, to stvarno nismo očekivali. Da će se smijati ljudi na taj prvi deo scene. Pa to je meni toliko duhovito, kako ti njemu pevaš. Ali i on kako nju gleda, on je to stvarno majestralno odigrao. On je fazon, ne blamiraj me više, prestani, šta ti je? Onako, nema više, prestani. Da, da, gotovo je sve. Završili smo sa tim skrivanjem iza nekih maske. Ali isto tako, je važan partner i pored reditelja scenarija i tako dalje, važno je kakav odgovor dobijaš na tvoju igru. Kakav si odgovor dobijala od Pere?
Pa nas dvoje smo igrali u pozorištu pre više godina i poznajemo se dugo. I nekako kada smo saznali da ćemo nas dvoje, da ćemo biti taj par, baš smo se obradovali i lako nam je išlo. Stvarno, i to je delovalo da vama toliko lako. Pa zato što se znamo, nekako smo kompatibilni i on i ja. I sa Tomom su isto, sa Milanom su isto bile scene ove koje su, druge koje imamo. Isto tako lako, zato što je... Znate, znaš, kad sam studirala glumu, pa u jednom trenutku profesor kaže najteže na sceni je da slušaš. Ti ko, kako, pa to mislim... A zaista imaš kolega koji samo razmišljaju kad će oni... Pa da, kad je moj deo teksta, Kad ja treba sad da kažem ovo moje što sam naučio. A ovde je bila drugačija situacija, da zaista stvarno imaš osjećaj i vidiš da te taj neko sluša. Da u odnosu na to što ti, kako si ti njemu bacio lopticu, tako i on tebi vraća. Znači, nekad nekom bacite nešto drugo, on vraća uvek isto. I onda to malo šepa. A kad se slušaju ljudi, onda dođe do te interakcije. Da, i ta scena za Ljiljanu, koja je već više preplavila društvene mreže i koja priča cela Srbija. Ja sam imala tu sreću da sam bila na tom snimanju. Da, i to je trajalo onako, bilo je veče, prelepo veče je bilo. Tada kada se snimala ta scena u Skadarli i uopšte sećam se moje osjećaje koja nisam deo filmske ekipe, nego onako prijatelj filma, ajde tako da kažem, je bio, posebna je neka atmosfera bila uopšte u Skadarli i te večeri. I nameštala se ta scena kako će, isto tako se radilo na licu mesta, trebalo je da bude jedna scena pa je onda napravljena ta scena da bude drugačija. I ja kad gledam danas film, ja osjećam tu atmosferu te večeri. I neverovatno je bilo da smo svi na snimanju vama poverovali. Na snimanju samom, ta scena kako je danas vidimo u filmu, takav je osjećaj bio i na snimanju. Pa i mi nismo imali osjećaj da glumimo, nego prosto, to sam i negde i rekla, kao da samo se puniš i ništa, samo... Samo si prisutan. To je nekad, moraš biti dovoljno opušten da bi mogao da budeš samo prisutan i da zanemariš da je oko tebe 20 ljudi koji te gledaju, kamerom mere te, tapkaju te, drmaju te i da jednostavno to sve zanemariš i da samo se pustiš u to. Tako je to nekako izgledalo. Ali taj dan koji je bio specifičan, ne zaboravimo, krenuo sa pesmom Ljiljana, što sam pričala, kad sam krenula na snimanje i silazila niz Skadarli i čujem neko peva za Ljiljanu i pomislim, uvežbavaju scenu, kad vidim čovek Skadarli naručio pesmu i uživa i tamburaši mu sviraju Ljiljanu, ja gledam, ne mogu da verujem. Stvarno, tad su mi krenule prve suze tog dana. Znači, da je čovek, da je to stvarno živo, da ta pesma živi u ljudima i sa ljudima, da je deo njihovog života, da oni to naručuju u svoj svakodnevici, da u toj pesmi uživaju, da sa njom nešto proživljavaju. Ja onda sa tim odlazim da snimam tu scenu koja će ostati zabeležena kao takva. To je potpuno neverovatno, stvarno mi je bilo neverovatno da se to desilo. Ali ja ne znam da li znaju to gledalci, možda i gledalci znaju, ja nisam znala, pošto nisam prisustvovala mnogo puta na filmskom setu, ali mi se čini da je Bjelogrlić veoma specifičan i da snima jednu scenu mnogo puta, možda više nego ono što sam ja viđala do tog trenutka. I sećam se da kada se snimala scena za Ljiljanu, da je posle tog prvog tejka, gde smo svi bili uplakani, zarozani sa sve njim, mislim, svi su plakali, kada je rekao ajmo još jednom, ja sam razmišljala kako će biti moguće, ovo ne može više nikada da se odglumi, ovo isto. Prošlo je 2 minuta, vi ste krenuli još jednom. Isto, sa istom emocijom. Pa ste krenuli još jednom. Ja mislim da ste vi 4 ili 5 puta tu scenu odglumili na isti način. Mi smo 4 ili 5 puta svi plakali. Kako to radite? To sam htela da te pitam svih ovih meseci. To mi je neverovatno bilo. Pa znaš šta, mi smo 6 sati snimali tu scenu. Da, 6,5 dana smo snimali tu, a 6 sati smo snimali 2 sveta različite, to je istog dana snimano, posle one pauze za ručak. I prosto je, ne samo da smo je mi 4 puta vratili za taj kadar, mi smo je nekoliko puta vraćali za svaki kadar.
Da. A kadrova je bilo puno. Znači, odavde. Njegov krupni, tvoj krupni. I mi smo svaki put... Ja pričam o krupnjacima, da. Da, ali mi smo, što je specifično, što se inače ne dešava na filmu i kada snimamo, mi smo svo troje, sve vreme radili isto. Obično kada neko ima krupnjak, ovi drugi ne rade, oni odmaraju se. Mi smo sve vreme, i Milan i ja radili kada je Perin krupni, njih dvojica su radili kada je moj krupni, nas dvoje smo radili kada snimaju to, mi smo sve vreme radili tu scenu. Tako da, a mnogo teže je bilo snimiti za mene kadar koji je posle na terasi. Njega smo snimali 2,5 sata, bilo je nekih, ja mislim, 15 dublova. Znači, to je sigurno za mene... Pa posle Ljiljana, odmah posle kad... A na terasi? Na terasi, da. Da, taj kadar. To je najteži kadar sigurno koji sam snimila i sigurno da je najbolji što se mene tiče onog što sam ja do sada uradila. Najzahtevniji, on je tehnički bio za mene težak, da se to sve desi tačno kad se zaustavi kamera, da se to... To je jako teško na... A da nemaš veštačke suze. Da, što je važno da se kaže. Da, i da te sve vreme pipkaju, da te sve vreme čačkaju, da ti popravljaju između, da užasno je komplikovan taj kadar, jer on prvo ide iza leđa Peri, pa mene, pa da se to desi, pa se onda prolazi kroz onu zavesu koju gledo zna, ko nije gledo videće o čemu se radi. Tamo se dešavaju potpuno neke pozorišne promene da bi se to ponovo vratilo. Mislim, jako komplikovan kadar. Ja sam ga snimila, ja mislim, četvrti je bio idealan. Snimala sam ga do 11. kad sam već mislila da će mi glava eksplodirati, koliko je to ponavljaš i ponavljaš i svaki put da bude najbolje moguće. I posle 11. kadra je Vjela rekao, ok, kao ne moraš više, imamo to, samo ćemo sad, samo tehnički odraditi, mi ih sad hvatamo taj drugi deo kad prolazimo kroz zavesu. Iako, dobro, ćeš uzeti onaj, taj, dobro. Možeš da uzmeš, naravno, tehnologiju. Jel ušao je taj? Taj je ušao, taj pravi ušao. Ali je moglo da se desi da jednostavno, da ja to ne uspijem da uradim. Jer je on toliko je to teško da baš kad se zaustavi kamera se to desi. To je neverovatna preciznost, potrebna i sreća. Ja stalno govorim da je potrebna i sreća da bi tako nešto mogu da uradiš. Ma ovde, toliki rad ste svi uložili. Dakle, jeste... Pa i fer je što smo imali sreće. Fer je što ste imali sreće, da. Stvarno je fer, jer ja mislim da je ovo stvarno svako dao sebe onako u maksimalnom kapacitetu. I to je Milan rekao, baš gostujući kod mene, da su svi izašli, super je to rekao, svi su izašli iz svojih komfortnih zona. I svi su dali više od sebe nego što su mislili da mogu. I da je to osjećaj svih vas. Ali to je i zato, izvini što te prekidam, ali to je i zbog atmosfere na snimanju i poverenja koje i Bijela, i Zoran, i Maja imaju u nas, kao nekoga ko nosi te likove, da nas čuju i da nas poslušaju, da kažu, aha, Bijela recimo kaže, ti najbolje znaš taj lik, on je neko ko će da ti foršpiluje, samo će da ono što je jako simpatično, što on proba sve likove, pa onda glumi doktora, pa glumi Ljiljanu, pa glumi Tomu, sve glumi, to je meni bilo toliko slatko, nikad nisam radila sa njim, jako mi je to bilo simpatično, kako je bio i Ljiljana i Toma i doktor. To je da bi najbolje namestio, da bi najbolje osetio i on kao reditelj šta tu treba se desiti. Ali to poverenje, i kada oni imaju poverenje u nas, mi imamo u njih, onda dolazi do te jedne suštinske, onako kako kažem, opuštenosti. A to je neophodno da bi mogao da izvedeš ovako nešto. Ti moraš da si skroz iznutra naštiman, a da imaš tu opuštenost, da to se može da ti se desi. Za kraj me interesuje, da li, pretpostavljam da kad završiš snimajući dan, izađeš umorna, istrošena, vraćaš se nekom svom prirodnom liku, izlaziš iz lika koji glumiš. I verovatno kad se završi celo snimanje, osjećaš, ne znam, pitam, osjećaš neko olakšanje, ali i umor. Kad počinješ da uživaš u onome za što si toliko vredno radila? Je li to danas? Jel su to ove premijere, jel to ovaj uspeh? Kad se uživa u filmu? U uspehu? Uopšte se sad ne znam kako šta da ti kažem.
Jel uživaš danas uspeh u filma koji... Jel ga osjećaš? Da, uživam, ali mislim da još uvek ne mogu skroz to do kraja. Kako je moguće da svi niste svesni uopšte i da niko od vas, evo, dakle, namjerno sam te pitala, da niko od vas nije se opustio još i počeo. Svi ste napeti i dalje, svi ste tenzični. Ne iz bilo kakve negativne emocije, nego iz najpozitivnije moguće. Još uvijek imate tu vrstu kako će da prođe, šta će. Još uvijek imate odgovornost. Ne umem to da objasnim. Svi? Ne umem da objasnim to, nemam odgovor. Bila sam kod Kec na 11, kod Boška i Aleksandre i oni su mi rekli sve se završilo, sada je kraj. Ja sam mi rekla ne, tek sad počinje. Tek sad počinje, mi smo to snimili prošle godine i to se završilo, to je jedan deo. Sad počinje, sve to raste i dalje raste. Uopšte ne znam, ja mislim da ćemo mi to shvatiti tek kad mnogo vremena bude prošlo, kad to bude bilo dosta iza nas, pa se vratimo i kažemo, dobro smo mi ovo uradili. Ovo je stvarno bilo nešto što je pitanje da li ćemo ikad više osjetiti, da li ćemo ikada više učestvovati u nečem ovako, nečem ovakvom koje je stvarno fenomen zapravo. I jeste fenomen, dakle, s obzirom na sve sad, ja namjerno neću da pričam o tome šta se dešavalo tokom vikenda kada je u pitanju piraterija filma Toma, jer to je stvarno onako ispod svakog nivoa, ali je to u medijima bilo dosta i pričali smo mi već ovdje o tome, ali bez obzira na sve, ja hoću samo da kažem da je film Toma na dnevnom i dalje nivou pogledanosti skoro 25.000 dnevno, što su neverovatne cifre. Tako da ja mislim da je Toma danas sa jučerašnjim danom možda čak i na 650.000. Vidim da su bilbordi po Beogradu. Hvala ti Tomo za 600.000, ali to je danas još i više. Pa samo bih htjela, ja mislim da su, eto, na taj način možda, ja uvek tako razmišljam, možda su gledali oni ljudi koji ni ne bi išli u bioskop. Jedino mi je žao da se to gleda na telefonu i žao mi je da se na taj način, zato što kad ljudi odu u bioskop, zapravo dožive taj kolektivni osjećaj i onih koji sede pored njih, da i oni proživljavaju iste te emocije i nekako se osjeti to neko zajedništvo u bioskopu, plus da ne govorimo o kvalitetu zvuka i slike i tih lica koja su vam velika i koje možete da uđete bukvalno, da im uđete u oko. Ma neuporedivi osjećaj. Ja znam da sve te projekcije koje su bile dok film nije bio gotov, ja sam gledala kod kuće, a onda kad je došla ta prva finalna korekcija, odnosno projekcija koja je bila u bioskopu, ja sam stvarno razmišljala da gledam potpuno drugi film. Potpuno novu emociju. Da, ima ljudi koji kažu da gledaju i jednom nedeljno, ima i oni koji su već gledali 10 puta i onda kao idu na neku vrstu terapije, prije im to, prije im da se tako, da uđu u taj svet koji smo napravili. To je baš sve. Baš taj Tomin svet. Mnogo ti hvala, Paulina. I želim ti mnogo sreće u daljem radu. Ne daj da te zaboravi bilo ko. Pa to ne zavisi od mene. Ja se nadam. Znaš, najveća nagrada posle ovakvih uloga jesu nove uloge. Tako da vidjet ćemo što će se desiti. Evo, živi bili pa videli. Živi bili pa videli, tako je. Mnogo ti hvala na gostovanju.